Kovač! Šta je? Pogledaj. Nemci. Drži. Šta je ovo? Ha? Brzo su prestali. Ovo nije na dobro. Zašto? Pa samo Nemci pucaju. Hajmo. Ovdje mi ništa ne bi pomogli. Moramo da ga zaobiđemo. E, moj Kovač, ispadali smo mi kukavice. Onaj koji pobegne još uvijek ima šansi da se bori. Jel to ti tako misliš? Ne, jedan Grka Demosten, istorijska ličnost. Ma jebo ti Grka, ja samo znam da se ovako istorija ne pravi. Ako baš hoćeš da znaš, mislim da je drugu dvojicu trebala da pošalju na ovaj važan zadatak.